vraćao sam se iz hotela prema kući i slučajno sam bacio pogled na brdo gore. Međutim, video sam jednu polu loptu u prečniku. U prečniku je negde oko 60-70 cm usijana. Ona je naglo počela da odlazi preko brda, tako da dalje ništa nisam mogao ni da vidim. 21. jula u jutarnjim satima, negde oko 5:10, sam sa ovog prozora gledala na planinu gore. Slučajno sam bacila pogled i videla sam pravougaoni leteći objekat, ajde da kažem tako, inače pravougaone, dva pravougaona svetla u raznim bojama. Išli su paralelno, išli su prema Ratnju. Tačno je da su te, da sam i ja imao prilike da zapažam određene svetlosne fenomene. Ne mislim da se radi ni o kakvim NLO-ima ili o nekakvim nadprirodnim ili naučno-fantastičnim pojavama. Prosto mislim da to jesu neki prirodni fenomeni, neka električna pražnjenja ili već kako, ali prosto bih želeo da naučni krugovi upravo razreše tu našu dilemu o čemu se tu radi.